Dobro večer, emisija je nezvanično, moj gost Dragiša Milojković, glumac. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našli. Dragiša, gde se danas bolje i više glumi, u pozorištu ili u životu? Danas, pa i u životu i u pozorištu, malo jedno, malo drugo, ali bitno je da glume ima. E sad, koliko će toga biti dobro, to je sad pitanje. Da li ljudi glume zato što su prinuđeni ili zato što vole da glume? Mislim, ovi koji nisu glumci. Pa ljudi glume... Ili su Srbi takvi da vole da glume? Pa ima i toga. Mislim, to je mentalitetska stvar. Ja glumim u pozorištu, zato sam završio fakultet. I na jednoj predstavi pokojna Tanja Lukjanova, moja koleginica, je... Sedeli smo tako u klubu i jedno mi je rekla, kaže, znate Dragiša da glumci u stvari, govori se o njima da oni mnogo glume i u životu i privatno i na sceni, kaže, znate da u stvari glumci su najiskreniji, kako, zašto, pa zato što oni imaju scenu gde ostvaraju tu svoju glumu i taj svoj posao, a šta ćemo s ovim ljudima koji nemaju svoje scene nego glume u životu, tako da ima tu istine što ona kaže. Ja i ovako posmatram ljude na ulici, na pijaci, bilo gde, u tramvaju. I ima dosta toga. Ima glume. Sad šta je tu istina, ko govori prave stvari, to je sad druga stvar. Tanka je linija. Rođen je Jagodinac. Tako je. Živi u Beogradu. Tako je već. I dalje ste Jagodinac? Jeste. Ja ću uvek biti Jagodinac, ja Jagodinu volim. I nekako se, ne mogu da ostavim korene. Meni je to, eto, jedan Jagodina nekako mesto za preispitivanje nekog svog života, nešto šta sam uradio, koliko sam postigao. U stvari, Jagodina je mesto za podlačenje neke crte. E, onda posle toga nastavljamo dalje i tako da... U zavisnosti da li imamo dovoljno tog umetničkog goriva. Da li u Beogradu znaju da ste Jagodinac? Znaju i ja stalno govorim da sam Jagodinac, da potičem iz Jagodine i neki put ne govorim baš uvek književno, nego namerno ako može po jagodinski. Tako da i po naglasku mogu da zaključim. Odakle ste? Odakle sam. A iz Jagodine ste... Tu ste rođeni i veoma kratko ste živjeli u Jagodini. U Jagodini, da, rođen sam u Jagodini 71. godine i tu sam bio godinu dana, su mama i tata, sam živio s mamom i tatom i onda su oni odlučili da nastave život u nekom drugom svetu, zamislite, molim vas, čak u Australiji. Tako da, u stvari, baka moja rođena je tamo već otišla 60. i neke, a onda su 72. ja kako se ne varam, mama i tata krenuli za Australiju, za Sidney, tako da su mene sa godinu i kusur poveli tamo do Dženove, a onda u Dženovi je bio neki ogroman brod, ja s toga ne sećam, ali iz priče mamine, krenuli smo put Sidneja, nekih mesec i kusur dana je trajao taj put. Tako da, ne znam, zaboravio sam negde tu sliku, imao sam isječak iz novina, ja nešto kao sa nekim Italijančetom jedem špagete iz tanjira, pošto su postojale brodske novine. Tako da sam već tada izlazio. Bili ste predoređeni još od tada da budete na sceni? Pa dobro, mislim, kako kažem, to je bilo jako simpatična ta scena da dete malo sad onako vuče onu špagetu, tako da to možda im to bilo zanimljivo, pogotovo neki mali Italijan i ja, i eto, to mi je bilo zanimljivo nekim novinarima koji su to slikali i eto, izašu u brodskim novinama. Pre nego što ste praktično krenuli tu priču koja se zove Australija, na čemu su se roditelji bavili i odakle su vam roditelji? Mama je iz Kuršumlijske banje, ona je sa svojima došla 60. godina iz Kuršumlijske banje, dede je bio trgovac, zvao se Vukosavljević Miljurko,
Njemu sam mnogo zahvalan u tom ranom detinjstvu, on je mene čuvao kao i baka, Badivuk, Cana smo je zvali, i četvoro dece. Oni su iz Kuršumlijske banje došli trbuhom za kruhom, eto, u Jagodinu, i tu su kod Elmosovog naselja bila je neka prizemljuša kuća, to je strelište nekad bilo vojno, i ostale su dve pomoćne kuće, i neko je, ne znam kako je tu, neko je iz opštine valjda tada dedi dozvolio da tu može da se nastani, ali to je kuća bila, kako kažem, prizemna, ono, nimalo ni vrata ni prozore, tako da je dedo neki neka pomagala, kartone i ovamo onamo, uspeo da to dovede, da se skući. Da se skući, i tako su, eto, tu sam ja proveo, vrativši se iz Australije, svoj život do nekih 17-18 godina, kada sam onda otišao dalje i upisao fakultet i tako dalje. Da se vratimo malo unazad, to je po majci, a otac odakle? Tata je poreklom vodi, on je u stvari, ja mislim, rođen u Pragu, pošto je njegova mama, moja baka rođena, je Čehinja, Miluška Šimkova, i ona je radila, pevala je na radiju u Pragu 40. posle rata, 46. 47. A deda je iz Krušara, to je po ocu, i on je tada bio iluzionista, estradni umetnik, mađioničar, bio je priznat, prvi čovek koji je cirkus Adriju doveo u Jugoslaviju. Taj cirkus je u Zemunu, mislim, bio stacioniran i tako. Oni su se upoznali u Pragu. Deda je tamo radio i valjda je primetio, što ja znam, kako mi je deda pričao, i zamislite da je, kako bi se ovim našim jezikom reklo, muvao, čekao je svake večeri ispred radija, ali obučen u našu narodnu njošnju sa šajkačom, opancima, prslukom, i njoj je to bilo simpatično. Pa nije u početku, prvo je bilo ko je ovaj dosadan, ali uporno se isplatila, i onda se tako zbližili i eto, izrodili dvoje divne dece, moga oca, koji je, ja mislim, rođen u Pragu, i tetku Jelenu, koja sada živi u Australiji. I oni su posle došli za Jugoslaviju. Što bi se reklo, ti si jednim delom Čeh, tako? Pa imam neke krvi, sigurno. Baka, mi se čujemo redovno. Baka je živa? Živa je, 94 godine, ona živi u Sidneju i danas predaje violinu u penziji, ali je pevala u Operi House, u onom Pečurka operi u Sidneju. I svakog leta, 12. maja, ona mene pozove telefonom, čestite mi rođendan, i ispričamo se tako malo. Ali što je najvažnije, ja volim s njom da se dopisujem bez kompjutera, mailova, nego čisto ono papir, olovka, lep rukopis, latinicom, i obično na kraju jedno srce, baku volim te, ili ona mene sine Dragišek zbog, tako me zvala, tako da je to podsjeti i na svog sina koji je tamo nastradao. Dede, dakle, je bio mađioničar, i to svetskog glasa, eto, to su možda propustili da kažemo, radio je širom Evrope, širom sveta. Jeste, jeste. Ja sam njega upoznao u petom razredu osnovne škole, i od tada, družit će se do njegove smrti, dosta sam toga saznao njemu iz njegovih priče, naravno. Čak sam i prisustvovao njegovim nekim tim mađioničarskim izvedbama. On je tada, kao obišao je 52 zemlje, govorio je, ne znam, više jezika, 7, 8, 9 jezika i tako dalje, jedna stvarno svetska ličnost. To su trojica braće, Bora 1, Bora 2 i Bora 3, njihov dede bio Bora 2. I svi su se bavili tim mađioničarstvom, s tim što je jedan živao u Gracu, u Austriji, dede je bio ipak ostao ovde, ali je putao po svetu, i Bora 3 je isto radio van Jugoslavije. A deda je, deda je, kad je upoznao moju baku, onda su zajedno i oni krenuli, kao i moja mama,
i tata su krenuli u beli svet da rade, pa tu je bila i Venecuela i Caracas. Ja mislim da još uvek stoji stolica na svetskim kongresima mađioničara, e sad ne znam od kog Bore, da stoji prazna, da je to samo njegova stolica. Kako je bilo umetničko ime? Dedino, Bora 2. Zvali su ga ranije i Marvino, u Jagodine Marvino, znam da mi je tu još pokojni profesor Stošić rekao da je on jako dobro njega poznavao, tako da to, i taj nadimak sam saznao. A imao par anegdota u vezi dede, voli da se šali, otuda možda i neko nasledstvo da se ja bavim, kod vas, da se ja bavim glumom, da. On je radio u Karakasu, u Venecueli, ide priča da je tamo uspeo da skine kravatu Rockefelleru, pošto se tamo ti bogataši, jel, su se malo kladili, da li će uspeti ili neće, i on se presvuko u konobara, jer njemu je najbitnije bilo da mu samo priđe. I obuko se, ošišao tu bradicu koju je već imao i uspeo da dođe do toga i skinu mu kravatu i sve to obavio, i posle je došao i seo kod njih, i tako da, eto, oklada je završila uspelo. A i deda je, vidimo, sekret u odobrenom društvu. Jeste, deda se radio, kada sam ja njega upoznao u petom razredu, on je već radio u Beogradu, na petom spratu Beograđanke je bio ogroman veliki restoran gde su dolazile eminentne ličnosti, i mene jednom, pošto ja svaki rasput sam skoro išao kod njega, tako nekih 15 dana, zimski, bilo letnji, i on me vodio, eto, na te njegove, tako da sam upoznao u liftu, sećam se, ja klinac, Leo Martina. A otkud to, oni su se pozdravili tako prijateljski, ali sad skačem s teme na temu, kad smo živeli u toj kući, ja sam živeo sa roditeljima sa majčine strane, koji su došli iz Kuršumlijske banje, to je posle tatine smrti, onda su se te dve porodice malo razdvojile. Mama je u toj sobi gde smo živeli imala ploču Leo Martina, tako da sam na osnovu toga mogao zaključim da... O kome se radi. I onda smo se popeli gore, tu sam me upoznao i sa Ninom Spirovom, ne znam da li je tu bio Cune, da li je tu bio još neko, ja to sad stvarno ne sjećam, bio sam mali, ali sam gledao taj nastup, mislim, sve glamurozno, sve to izgledalo, stolovi onako sa svetiljkama i tako, baš jedna fenomenalna intima. Dakle, i vi ste kao mali ušli u to visoko društvo? Posredstvom dede. Pa, zahvaljujući dedi, a i baki, tako da Iver ne pada daleko od klada. Sa godinu dana, tako, odlazite za Australiju sa roditeljima, putovanje brodom, i stižete tamo. Tako je, tamo je baka već radila, i valjda tata je hteo da otvori neku fabriku čarapa, ili ne znam, da počne sa nekom, a usput i da radi. Možda je i na brodu već imao svoje programe, i tata je bio iluzionista, i on je bio, malo se bavio mađioničarstvom, imao je svoj nastup. Ja mislim da moja mama čak i asistirala u nekim scenama, i možda je tako zaslužio i kartu. To se sad pretpostavlja. Onda tamo, ja ne sećam se baš do detalja tačno svega šta je bilo, ali znam da je tata trebalo da otvori fabriku čarapa, i to je sve kao lepo išlo, i dan pred otvaranje, vraćali smo se kući, sutra je kao otvaranje, ja mali, koliko sam imao godinu, možda sad godinu i po, ne znam, dve, ne znam, vozom, to je bio Sidney, znam da je to dve stanice, Rockdale i Kogarah, to se tačno sećam, zato što sam kasnije bio pa to saznao, i u vozu smo bili mama, ja i tata, i pošto je bio januar, tamo 40 stepeni, tada još klime nisu radili, 70. godine nisu ni postojale, i bila su otvorena vrata, i onda tako desila se ta nesreća, da je tata htio da se proluftira, malo da izađe na svež vazduh, a jedino na tom mestu je bandera bila postavljena bliže nego propisano. Propisano je, ne znam, 80 metara, a ovo je bila na 23 cm, tako da
I onda je tata tu nesrećno stradao, ispao iz voza, u vozu smo bili ja i mama, voz je stao, ne znam, mama je izašla, misleći nije mu ništa, kao, ajde da ga pokupi, pa kao, onda su neki ljudi zadržali i onda je tu počela, prestala njihova ljubav koja je bila, mislim, nije prestala, ali fizička ljubav, ali i tu se sve završilo, onda je posle sve krenulo neke sasvim, sasvim drugim tokom, gde sam ja morao da preuzem neke, da zamenim tu kariku u lancu. A hteo sam samo u vezi toga da je mama, posle toga sa mamom sam živao u Australiji do 75. godine, ja mislim, znači posle te nesreće još 2 godine. Baka je posle opet morala, ona imala svoje obaveze, tako da je mama sa 21 godinu i sa mnom živjela 2 godine u nekoj Australiji gde nije dobro poznavala engleski i jer tate je znao, tako da sva sreća da smo se zdravi i živi vratili iz Australije. Samim tim moram da kažem, jer sam ja pošto smo se godine i kusur odveli za Australiju, ja sam prvi jezik, engleski, prve reči sam engleski naučio, tako da tako je, takav je život bio. Kako vam sad ide engleski? Pa dobro, u komunikaciji, mislim, ne nešto... S obzirom da je tako ispalo da vam to bude prvi, kako bi se reklo, maternji jezik, mada nije. Pa nije, da, pa dobro, to se zaboravi kao klinac kad se vrati, onda se ima i čvak, imao sam neki kamion, stalno sam to pominjao. A onda to kad sam krenuo u školu ovde u Jagodini, onda to izvetri, kako da kažem, ali uvek ostane tu. Mislim, posle kad sam išao za Australiju ponovo, ja sam odmah kao da znaš, mislim. Taj tragičan trenutak, gubitak oca je, dakle, praktično promenio tok vašeg života. Pa jest, jest. Imali su neke planove, bila je to velika ljubav, jer tata, znam da je deda i tata su ovde dolazili u Jagodinu s vremena na vreme, u toj kući u Đure Đakovića, tada se ta ulica tako zvala, i jedno prilike ispred palasa, ja mislim da je mama, nekako su se našli licem u lice i mama neke kokice imala i ta scena, sad ona mu odjednom nudite neke kokice, on odjednom onako zbunjen uzima te kokice, mislim, tako smo, tu je bio deda, oni su trebali da krenu, imali neku voznu kartu za Nemačku, krenuli na stanicu, idu, imaju da posla i onda je tu neki samo vakum, ne znate, ono usporeni snimak. I eto, desila se tu neka ljubav, stari Jagodinci i neke mamine drugarice mi pričaju kako su bili jako lep par, kako je tata jedini, mislim, prvi koji je nosio, počeo da nosi u Jagodini tu dugu kosu, te neke zvonarice, gde su gostovali Nemačka, Austrija, po Evropi, oni su tamo i gledali tata i onda se tako i odevao, jel, i onda je prvi put je došao ovde neko sa, mada je to lepo nosio. Dakle, bio je neko ko je donosio i taj dah zemalja, neke modne trendove, modne trendove koje se u Evropi, i ostalo što je se dešavalo u Evropi. U Evropi, tako. I tada je tata doneo i gitaru s poloakustičnu. Abrakadabra? O, nije valjda. Da li je to ta gitara? Pa jest, to je ta gitara. Ta je gitara, Eko, ona je jako stara i to je 59. 60. tata prvi put doneo u Jagodinu i tad je svirao i prvi put je imao i neko pojačalo, tako da ja mislim po priči starih Jagodinica da je ovo prva električna gitara koja je došla u Jagodinu. Došla u Jagodinu. Koja godina? Pa ja mislim po priči 59. 60. godina, tako. I tata je, mislim, i svira ovde, u nekim, stari Jagodinci su mi pričali tu u nekim domovima kulture, ja mislim da je malo i svirao i prvi put su čuli taj zvuk preko pravog pojačala. Ja se toga samo iz priče mogu sećati, ali eto. I ovu gitaru sam dobio, ona nije bila u Beogradu, nije bila u Jagodinu, nego je tata
tamo u Australiju to odneo, ja mislim kad, baš tada kad smo svi išli i ona je i ostala u Australiji. Tako I da vi ste je vratili posle posle puno, puno godina potpuno nazad. punoga, tako I gitara radi. gitara radi, samo jedna čivija je izlizana, mora se zameni pa ne može baš da se dobro naštima, ali ja ću to malo da restauriram pa da je dovedem u savršeno stanje, pogotovo što je od mog oca. I on je jako lepo, svirao na njoj. Ja mislim da Shadows ili više instrumentali su tada bili. Ovo je poluakustična, malo jazz varijanta. Završava se ta nesrećna epizoda Da. u Australiji, koja će vam sigurno Postati, ostati naravno, taj u najdubljem nedostatak. sećanju, nažalost, tako kako jeste. Da. Vraćate se nazad. Tamo smo živjeli do 75. i onda nazad. Mama je bila prepuštena sebi, ono, radila je u svakojakim, ne znam, u fabrici šibica, pa je rada čisto ono. Ja se sećam da smo živeli u nekoj kamp prikolici U Australiji. u Australiji, pa da neka crnkinja Doli nas je tu mu isto pomagala, čuvala. To sve po maminoj priči. Onda ja nešto sedao pored bazena, pa sam kao mokar, kako sam ja isplivao, nemam pojma. Onda je mama isto, kad se to desilo, doživela malo i stres veliki, nervni slom, tako da je bila i u bolnici tamo i otuda, odatle i ona sad malo, nije malo, ali boluje, tako da sa nervima i sve se izokrenulo naopačke, ali smo do 75. uspeli tamo. Ja sam, otuda i onda naša veza između majke i sina je bila još jača, zato što sam nekako morao odmah da progledam, nisam mogu da uživam U detinjstvu. komfort deteta, kao ja sada uljuljkam, tražim ovo, zahtevam ono, nego si mora odmah i da brineš. Tako da sam odmah bio neki anđeo čuvar njen, kako bi joj neko prišao i odmah gađao lopaticama na plaži Sidnejskoj, nisam dozvoljavao da iko priđe i tako dalje. Sad to je neki, ne znam, tako je to bilo. I To je onda, neki zaštitnički odnos. da, jer ona bila lepa žena, mislim, stvarno, ovde je bila i u Jagodini prva pratilja kad je bila za Miss Jagodinu. Mića Orlović je vodio taj program i tako da ima i slike, vidjet ćete kasnije. I onda se naravno vraćam avionom, DC-10, januar, tamo, ne znam, bilo lepo vreme, mi smo kao ja u šorc neki, ono, majica, a ovde u Beogradu ono minus nešto, Beograd tmurno, ladno, pa nas umotavali, davali nam stjuardese neki ćebić. A sećam se kad smo se vraćali, u avionu je bila i Tereza Kesovija to sam pisao u knjizi, Tereza Kesovija sa tadašnjim mužem, mislim, bio vaterpolista. To mi pričao, ja sam tad bio mali, ne znam. I ja sam nešto skupljao stjuardese, tanjire neke, pa se uneredim, ispadnem iz pelena, ona je malo se negodovala, ali dobro, sve smo to Ali nije i, uticalo ali na njen glas. nije, on i dalje lepo peva. I eto, kad smo došli, onda nas je ujak čekao na aerodromu, sećam se neki Fića, Miloš Vukosavljević, i onda ajmo za Jagodinu iz Beograda, ono, sneg neki, i onda dolazimo kod Elmosovog naselja, ta prizemna kuća. Tu će biti moj život naredni, dok nisam pošao do punoletstva, dok nisam pošao u vojsku, kasnije na fakultet. Jako skroman način života, što maltene smo živeli s prirodom, jer tu je u dvorištu bila jedna velika vrba i ja i mama smo bili u sobi, jedno dva i po sa dva i po, to je dva kreveta, neki orman, kalendar iz ne znam koje godine, poster Beatlesa, tapete i to je. Na plafonu, mislim, ono mali prokišnjava, ne znam, bilo je dva, tri tu lavora, neka šerpa, tako da sam ja posle svake kiše imao kartu sveta na plafonu i kao ovo je Afrika, ovo je Azija, ovo, i posle svake kiše se taj rasport kontinenta menjao.
zato što voda nađe rupu uvek. Dakle, teški uslovi života, ali vi ste to tada gledali sa jedne vedre strane, tako? Niti se razmišljali o tom? Ma ne, ja uopšte, kako vam kažem, ja sam dete bio, ja, kako, ono, prilagodiš se uslovima u kojima živiš, to ja nisam uopšte nešto kao, nisam ni bio svestan toga da sad tražim neki komfor, jer ga do tada nisam nešto ni imao, ali meni je to sve bilo zanimljivo, pogotovo gledajući umetničkim očima, to je jako... Otuda možda još veća mašta čoveku je, jer družeći se s prirodom, nemam pojma, mislim, jako zanimljivo, nije lako, ali je jako zanimljivo. Nekako si slobodan, nekako nisi, i nikad nisam bio deo nekog sistema, recimo 3-4 godine živeći u Australiji, ja sam već poprimio neki sistem, otkud znam, pravila neka ponašanja kao dete, ja sad to mogu da lupam, ali ima sigurno nečega, ali kad sam došao ovde, ne znam, ujak mi je napravio neka kolica i ja sam po ulici neku decu tamo, moje vršnjake, po ceo dan ih ja vozao, a niko da se seti, ajde sad ti malo sedi da mi tebe voza, nego ljudi nekako od malena, nekako vidio sam da slabo deca nekako naučeno da daju, da budu otvoreno, da kao evo tebi, daj ti meni, ili da razmene bilo šta, nego nekako već sad vidi neka ne mogu sad baš da tvrdim, ali neka... To su neka vaša iskustva, dakle, sa okolinom, jer tako? Tako je bilo, ne. Ali dobro, mi smo deca bili, ne možeš sad to sa ove distance da kažeš ovo je bio ovako ili onako, dječurlije igraju se, pa... Vi se sećate i drugare i sad? Sećam se, čak se i vidimo na ulici, pozdravimo, popričamo, ali mi smo sad već ljudi, sad pričamo o nekim drugim temama, deca, nemam pojma, škola, sad moramo ovo, ono, ali... Dovoljno da se pogledamo i mi već sve znamo i čak kroz taj pogled mi prođemo sve što smo se i igrali, i šalili, i družili, i zezeli. I ništa otuda i živeći u toj kući, neka mašta mi je uvek, imao sam neku maštu. Tako volio sam da, ne znam, to je bila neka trešnja bela i neka normalna crvena trešnja, ja se poprim i tako gledam. Dok, eto, berem te trešnje i jedem, ja sam volao tako da budem zamišljen. Ili, ne znam, voda se greje u tom koritu, pa kojde kupamo se, pa dok se ne ugreje, ja nešto maštam. Maštam o tome kako nešto, ta Australija, kako ta daljina, ipak ti je to ostalo u glavi, ne možeš ti sad kažeš, aj sad sam ovde, iako sam mali, pa nikom ništa, nego opet došao si od nekud... Šta će ovde, kao, povoljno to tako treba. I onda, pogotovo što sam morao ranije da odrastem, nekako, odno mi se uključio mozak kao da razmišlja odrasli čovjek. Tako da, dobro, sa neiskustvom. Tako da, valjda, ta mašta je, eto, otuda. I stalno sam imao tu maštu koja, to kasnije se, sam iskoristio i koju, u stvari, odredila moj dalji put. Ono što i danas radite. Tako, i onda sam tu i krenuo u školu. Evo da se podsetimo i te škole, dakle... Škola naša lepa, ima jednu pesmicu, ali neću se. Prvi razred, drugi razred, tako, treći razred. Gde ste išli u školu? Baba me odvela kao... Taj prvi dan u školu. Da me upiše, prvi da se upoznamo sve. I došla neka deca, ništa, slobodno, normalno. I upisali se i onda učiteljica Vera Popović, pokojna, je kao, eto, deco, dobar dan, kako tu su roditelji sa strane, eto, počinje škola, sve najbolje vam želimo, ako hoće neko nešto da odrecite, neka kaže, ako želi, ja odmah ruku. Ali ja, bez ikakvog ono, da se nešto dodvoravim, da ja sad nešto, ono, nego znao sam, jer baka mi je, koja mi je dovela u školu, mi je ispričala jedne večeri jednu pesmicu i meni to ostalo i šta sada, eto, to je to. Ne znam, škola naša lepa, majko naša mila, dosta si nam škola usamljena bila, uči nas i karaj, daj nam savet, ne mogu da se setim, kako ćemo meti, eto, i tako. I onda ja... A vidim baka, ona se ovako pocrvenela, znaš, ja to lepo... Da će da se desi. Da, ništa, odrecite, ništa se nije desilo. Ispred table,
I kao aplauz, fino, i tako krenem u školu. Ali ja uopšte nisam bio svestan da sam u školi. Prva godina ja sam bio vrlo dobar. Mislim, trojke. Znaš, obično deca već dođu sa naučenom azbukom, već oni znaju kod kuće, predškolsko, roditelji ih, ono, ABV, oni već znaju, znaš, odvode ih kući kolima, sve to, pažnja, znaš, jo, ne, ja kao da odem na, kao sam išao na stadion da igram loptu, ja tako živio u školi, ono, prvi razred, vrlo dobar, drugi, vrlo dobar, tek sam u četvrtom, petom osvestio kao tu školu, odnosno kao, je bre, pa ovdje treba se uči, ovdje treba nešto domaći, nešto treba da im vratiš i tako, i onda, eto, onda sam u petom bio odličan. Tada ste shvatili šta je škola. Da, sam shvatio šta je škola, a onda kao kući, pa vrati se kući, znaš, i onda ja kao, znam, ima prečica tamo gde je ziza, pa onda tu, pa preko Belice, pa ima jedna šina od voza, tu moraš da paziš da ne padneš, i ako padneš ladna voda, pa preko Tablanskog igrališta, pa onda kao došli kući, i to je ipak put. Tako da, eto, mislim, bilo je zanimljivo. I to je bilo isto neko vreme gde ste videli da nemate neki komfor i koliko ste bili uskraćeni. Pa da, E tako. pa takav je život bio, ja ne mogu da, ali imao sam ljubav, recimo, deda s majčine strane me stvarno jako voleo, motorom me kasnije vozio, i on imao slično detinjstvo, njemu je otac, nesreće ga se isto, poginuo je u Prvom svetskom ratu, kao mali je morao da odraste, tako da je on nekako ipak u familiji našao ipak mene jedino ono primetio, prezivam se Milojković, ne prezivam se Vukosavljević, ali je me jako volao i nekako ta ljubav se osetila koja ne mora da se govori. Naš, u životu reč može da bude svašta ljudi govore, a malo kažu. Bitno je ono što se osjeća. Bitno je šta se osjeća, tako da su životinje ispred nas. I on me i vodi u školu i tako, onda sam ja u petom razredu, šesti i sedmi, već posle postao, posle prve simpatije tu bile i ono, ali ja sam uvek nekako, šta znam, nekako kao imao simpatije, sve to, ali nekako nespretno sve to radio, sve to naivno, nije glupo, ali naivno. Znači, izgleda sam bio takav, nisam bio neki, volao sam život. A i bio je pun ljubavi, i u toj kući prizemnoj sa tim ekspedicijama mrava po prozoru, u dvorište bio neki pesak, ali izigrao si se, tu napraviš ovo, napraviš ono, napraviš svoj svet, napraviš, tako da, pa to neko veče, pa te zvezde, pa ono, pa nema buke, nema nekog, evo kasnije su počelo oko nas da se zidaju zgrade, a mi smo imali pumpu za vodu, gde se ono kao, komšije dolazile, zato je kao Čista voda. čista voda. Oni nama daju, trgovali smo, baka sa njima trgovala, oni nama ulivaju nadu da ćemo kao dobiti stan i komfor, a mi njima kao dajemo vodu, i onda smo imali taj biznis, to je ipak Da, biznis. oni dobijali vodu, vi ste dobijali nadu. Mi smo dobijali nadu i nismo dobili stan na osnovu toga. Tu je sad neka zgrada gde je bila ta kuća, deda je posle dobio stan preko penzijskog i invalidskog, jer valjda nismo imali papire Za tu za tu kuću kuću, gde ste stanovali. ali za tu kuću, ali valjda neko stanarsko pravo, ako živiš tu 30-40 godina, Valjda si živo valjda negde. si, Nisi valjda ne živo u mora da vazduhu. bude napisano na papiru, ali dobro, takav je život bio. Vi ste imali dva imena. Jo, jeste, da. Da, u školi, u dnevniku je pisalo Dragan Milojković. E sad ja stvarno ne znam, da su to moji tako hteli, ja se zovem Dragiša Milojković, ali osnovnu školu sam završio sa Dragan Milojković. Znači, vi ste čovjek sa dva identiteta. Tako je. Koji vam se više sviđa? Pa više mi se sviđa Dragiša Milojković, to je ono što piše u listi rođenja. Dragiša Milojkovića, ja mislim da treba da budeš ono što jesi, kako se zoveš i prezivaš, tako da
Više mi sviđa ovaj Dragiša. Mada taj Dragan Milojković i danas me drugari iz tog perioda kao gde si gile Dragane. Ej Dragane, znaš, ja po početku kog Dragana zove, i onda se setim da sam to, da kako sam to se čovek, ja tako zvao. Kako to čovek prebaci, da tako kažemo? Do juče sam bio Dragan, a danas sam Dragiš. Ali ja sam... To je bilo lako, je tako? Pa to je bilo lako zato što šesti, sedmi razred, osmi, peti, koliko imaš to godina? 14, 13, 12, 15, mislim, to meni uopšte nije bitno. Dobro, je to, ja sam zvao Dragan... Je to gile od Dragana ili od Dragiša? Gile od Dragana. Od, znači, da, znači gile, nadimak je od Dragana. A kasnije su me zvali Giša, ako je od Dragiša. Od Dragiša. Da. Dakle, i dva nadimaka. Da, i onda, ali vidite tu svest da sam morao ranije da nešto brinem o majici, da brinem tako o kući. Ja sam i ono kao radio volio da, ne znam, improvizovali smo, pravili od gajbica one kao sličuge, znaš, uvek je bio neko sa skijema, jel, šalom i tako, ali... Kao i uvek, kao i sad. Kao i uvek, normalno, ali mi smo od gajbica ono pravili, pa smo ipak imali takmičenje, nadmetali smo se, tako volio. I onda sam ja pravio skije od taraba, pa zalepim dole neki lesonit, ono, ne da nema veze s vezom, ništa. A kamoli sa elanom? A kamoli sa elanom. I tako, onda sam, ne znam, ono, sezonski isto išao, ono, brao neke trešnje, šljive, mislim, ono, da zaradiš za, pa maštali kao šta ćemo time da kupimo, pa ćemo mi da... Dobro da sam imao tu, sad gledajući to s umetničke strane, ili ne mora s umetnički, kao da sam imao tu neku radnu naviku, ali sam, otkud sam, niko me nije terao kao sad, e, ti bi trebalo nešto da ipak dobra škola, ali pored i nešto radiš i nešto, ali sve, i taj rad je bio kroz šalu, mislim, ja sam i ono, i kopao, mislim, bez ikakve sramote, ono, ja mislim, to je peti razred, šesti, ja i drugi iz ulice, kao, e, tamo nešto pored autoputa, partiza, nešto tu neke njive, nešto, ajmo mi biciklom od 5 ujutru do 7, dođemo tamo i kao mi klinci i onda neke babe dolaze tamo da kopaju, jedva dođu do njive, ali jedva, kad počne da kopaju ne možeš da ih stigneš, kao šta je ovo, onda biraš ono gde najmanje ima travke kao red koje, znaš, pa odmaraš i najviše ti odgovaralo ono kad si bio vodonošao, znaš, onda ceo dan samo ono donosiš vodu, ne moraš da, ali meni je to bilo zanimljivo, znaš, nije mi to bilo jao, ja crnčim, jao, ja radim, je napaćena duša, ne, nego zazvamo, sad ispunimo to vreme, a onda sa tim novcem već imao neku svoju, onda si mogao, ne znam šta, kupio sam mami nešto, tako da mi je bilo drago. Eto, zanimljivo. Znači, zarađivali ste kao mali, kao mlad, pa, kao vrlo, vrlo mlad, nije bila potreba, džeparac, ali je, nije bila ni obaveza. Nije. Ali nije bilo ni sramota raditi, jer tako? Ma nije bilo, kako da kažem, ja ovde i u Jagodini, u toj kući iza, imam deo te dedovine, pa je to bilo, otvorio sam, bilo neko kao kafanče, nešto držao mesec dana, dva. A ja ovamo, glumac, kao imam ćurane, imam nagrade, imam ono, a ja nosim kafu, jer u ulici su prodavali dole sve i svašta, ono, polovne telefone, ja im nosim kafu ujutru, dobro, to je privatan život, mislim. Dakle, privatan i poslovni život treba razdvojiti, treba, to je jedna stvar. Druga stvar... To je profesionalizam, u stvari. Da li možemo da kažemo ovim mladima koji nas gledaju, ako nas gledaju? Ma gledaju, mislim... Da nije sramota raditi? Ma nije, sram, bilo koji posao, ne, jer posao pokreće, sad bilo šta, pokreće i ja sad kad se ulenjim, sad sam na letnjem kao na odmoru, ono, pa već mi razmišljam šta bi nešto da i onda oko kuće nešto rad. Posao pokreće i stvara neku hemiju da se ti dobro osjećaš, prvo to. E sad... Znaš, to je sad ovo neka, svako vreme svoje breme nosi, moderna vremena, brzo se živi, jurnjava za novcem. Pa ja mislim, ma koliko ga jurili, on će vam sve više bežati iz ruke. Ne treba ni toliko biti, ja mislim da je ova kriza nije slučajna, jer u toliko, ne treba biti kalapljiv.
ne treba grabiti, otimati, ne treba nešto zgrtat, mislim, kad odeš gore ne možeš poneseš ništa, mislim. Ostaće sve dole. Beležiti se samo ono šta si ti napravio za svoga života, a ne šta si nasledio, šta si oteo i ne znam šta si. Ne znam otkuda ta carstva. Kao kuća nije tesna, ni deca nisu besna, znaš, ljubav u malim, a zamisli, ono ima dvorac, pa mu žena tamo na 30 metra, kako može ostvari hemiju daleko? Šta će mu žena ako ima dvorac? Pa šta, mislim, ima, potrebna je žena, ali daleko, dok on dođe, pa telefonom ćemo na večeru, blizina je... Hoćete da kažete da su se ljudi otuđili, pa jesu, i oni najbliži? Pa jesu i najbliži, ali to nije samo pitanje kao nemamo novca ili treba da idem na proslavu, nemam šta da im odnesem, ma bitno je da te čovek vidi, da mu je drago, da je tebi drago, pa mu odnesi jedan cvet. Ne sme, ja kažem, ne sme novac da bude Bog. Bog je Bog, a novac je sredstvo kojim ti omogućava da živiš. Ne sme da bude kamata tamo neka ikona u banci pred kojom treba se moliš, nego banke su zamenile crkve. Mislim, neću sad baš toliko da kažem, ali to ne sme da bude. Mora da se ipak vratimo duhovnim vrednostima. Mislim, i 90. godina kad sam ja studirao, bilo je isto krizno vreme, još mnogo veće nego sada. Pa eto, nekako... Ali nije bilo banaka? Nije bilo banaka. Sreća. Ali bilo je opanaka. U petom razredu tek se susrećete sa dedom po ocu. Zašto tek tada? On je pa, da, takođe bio u Jagodini, vi ste bili... Nije Jagodini. Bio u Jagodini, on je živeo u Beogradu, ali je dolazio... Povremeno je dolazio. Po kirije u toj... U kako kući. Kako ste se upoznali? Pa ne znam, ja sam bio na času nemačkog jezika, Veselin mi je predavao, i samo me sekretar pozvao da dođem u njegovu kancelariju, i ja sam pre to, ja mislim šta li sam napravio, pa neko nisam ništa. Dobro, ono što smo se peli malo na krov, to je, na, kao klinac, da nisam nešto pogrešio. To su bili oko neki nastošnici, ja, normalni. I vidim nekog čičicu s bradom, prstenje, neko akcentašna kravata, kaže, ja si ti dedo. Reku, lepo, lepo, Boga mi. Reku, hvala, ja sam Dragan, kaže, ne zoveš, e, on mi je rekao da se zoveš Dragiša, ne Dragan. I tako počelo neko naše druženje, neobavezno, ja pruku dobro. I onda kao je malo da prošetamo i ja sam nosio njegovu aktentašnu i on šete, javlja se tako ljudima po ulici, ali onako izgledao jako fino, šešir, kaput, ako je zima, ali tako, uvek je onako gospodski. I onda dođe do kuće, tu malo popričamo, pošto ja živo na strelištu, a on u centru i kao dođi sutra, evo ti novac, kupi mi burek, jogurt, kupi tebi i ono. I sad on proverao da mu vratim kusur, znaš, ja tačno vratim kusur, lepo sve. I tako družili smo se jedan dobar deo i mog i njegovog života. Posle sam ja svakog leta i zime išao za Beograd kod njega. E, tu je isto dosta meni otvorilo neke vidike, jer mlad čovjek ne treba se zadržava i ne smije da mu bude granica naplatna rampa ovde, bez obzira imao, nemao novca. Treba malo da otvori to, da pogleda kako drugi ljudi žive, kako je živeti u velikom gradu, kako je živeti u inostranstvu, kako je, pa kao turist. Da. Jer to daje mnogo iskustva i daje neku širinu u glavi, da si ti ophodiš prema drugim ljudima, a i stvaraš neku dozu kulture i uzvišenosti koja je jako potrebna svakom od nas. I onda će čovjek više da radi. Više da stvara misleći na sebe, radeći na sebe, a ne gledati šta onaj tamo radi, ili, a ne gledajući sebe. Tako da, eto, to deda mi je dosta pomogao da malo počnem da se krećem. I sama ta Australija. Da se žire vidici. Čak i tata, dok mi je tamo stradao, ipak je to već jedan iskorak da vidiš tu crvenu zemlju, da vidiš kako ljudi tamo žive, kako rade. Dragan Dragiša. Da. Milojković. Po kome je Dragan Dragiša Milojković dobio ime Dragiša? Moj tata se zvao Dragiša Milojković i moj deda se zvao Dragiša Milojković. I ja se zovem Dragiša Milojković. Dakle.
Treći Dragiša Milojković u porodici. I pošto deda je ima ćerku, još moju tetku, tata je poginuo, ja sam još jedini ostao Milojković. Nadam se da ćemo to produžiti. Gde je živo deda? Deda živi u Beogradu, na Dorćolu, tu je u Jagodini? Stan. A u Jagodini to je Đure Đakovića ulica, sada je to Kneza Lazara ili u centru, kod Iskre, pored Iskre. Tu je još 900 i neke, ja mislim da su došli pradeda iz Kušala Radojko i onda je tu kuću napravio. Ste odlazili vi tamo kod dede u tu kuću? Kako da ne, pa u toj kući su živjeli moja mama i tata pre nego što su otišli za Australiju, to je i deda živo i pradeda. I svako ko je od naše rodbine, familije, koja je velika, je dolazio, svraćao u tu kuću na ferije, kako oni to kažu. Mi imamo, meni je rođeni stric Nikola Lorencin, koji je recimo od moj deda, pa njegova rođena sestra, njen sin, oni su iz Rijeke, Pule, Opatije, tamo isto jako blizak rod. On je u penziji profesor dokumentarne režije. Onda je neka familija ima i u Austriji, u Australiji, na Tasmani, tetka i rođena baba, tako da nas ima svuda. Ima svuda. Zašto je deda čekao peti razred da bi se pojavio? Deda po ocu. Pa, vi ste došli 75. godine iz Australije. Tako. Znači 77. 8. prvi razred, dede se pojavio... Oko 80. godine. 80. godine, otprilike. Zašto se tek tada deda pojavio? Pa ja stvarno ne znam. Ja sam vi niste živo, ni znali za tog deda? Nisam znao. Ja sam mali, ja sam živo dole na strelištu sa svojim babom i dedom, koji sam jako voleo i dan danas. A dedo, pa ne znam, možda je on bio prezauzet, jer tada kad se to desilo, porodice su se malo odvojile, jer tu je bilo ko, da su se svađali, da li je tu šta ispalo, ja sam to opisio u knjizi, tako da, ali ja sam bio onaj koji je slušao sve te priče i donao svoj sud kroz knjigu ili svoj sud u sebi, pošto u knjizi nije sve istina, ima i fikcije. Tako da, možda je to zbog toga, zato što možda je deda bio ljut na njih, sa ove smajčine strane, a i oni su bili ljuti na njega. Tako da, znate, kad pukne nešto... Onda su onda, svi svima da, krivi. Da, tu svi svima krivi i tu... Onda, možda zato on nije dolazio ranije, onda možda je to proradila savest da ipak ima svog unuka i tako dalje. I imali ste i jedan fantastičan odnos. Jes. Družili smo se i dosta mi je toga rekao o životu. Uvek je tako kad smo ručali, on mi je govorio neke filozofske, nemoj ovo, neke iskustva iz života, a ja klinac, ono kao da, mislim, klinac, slušam neke stvari koje mene u tim godinama ne interesuju. A ja sam gledao samo kako da šmugnem za Rijeku, da odem kod ovih, da vidim put, kako je to malo, da ih obiđem. I onda, ali te njegove reči kasnije su mi dolazile. Sve ostane u glavi. Sad pitanje je kad si ti zreo da otvoriš te kutije po svom mozgu koje će ti biti potrebne. I shvatiš šta je u stvari u vašem slučaju deda teo da kažeš. Da. Dosta toga je rekao ono što mi je sada potrebno, tako da mi je ulio neku vrstu sigurnosti i ulio deo sebe i tako. Tatina smrt je za vas bila nedoumica veoma dugo. Pa jest. I jedno opterećenje na neki način. Jest. I jedna enigma. Jeste, koju sam ja... da bi mogao da nastavim da živim, ne da živim, nego da živim bez tog opterećenja, morao to da rešim. Rešio sam to... Šta je bilo opterećenje? Šta je to što vas je izjedalo u vezi tog tragičnog događaja? Pa zato što priče sa strane svakojakih, kao pa te otac je kao živ, on je hteo da se odvoji, pa nešto, on tamo živi, pa nije našao način kako mora da iscenira svoju
smrt, pa kao da ovo, ono, ja sam tad počeo da dopisujem i sa bakom. U tom I periodu? Nekako sam, da, i onda dopisujem sa bakom, dopisujem sa dedom, oni ne govore. Ja sam bio kao centar reciklaže ili centar onog gde su svi nešto ubacivali poštu u me. Ja sam sanduče bio. Koji ono kao to sve nešto vari i onda svakom vraća kako treba. I ovo, ja sam kao neka vrsta istine koja sve to morao da skuplja, jer su ja dete, jel, nevino. Da. Ono nije prošlo ništa, nije krivo ni za šta, i onda sam ja taj koji sam bio predmet ono da slušam sve te stvari, a i morao sam da slušam zbog mog budućeg života. I onda rekao, u osnovno u srednjoj školi, ja sam pored svog života sa drugarima, ne znam, igranke, rođendane i ovo, razmišljao i o tome, o tati, kako, šta, živ, ja to moram da rešim. I ne znam, baka mi je ponudila da odem za Australiju 89. To je znači pred kraj srednje škole. Da biste vi to rešili, pa da, sami sa sobom? Ne, ona kaže dođi na ferije, dođi na odmor, da se malo vidimo i tako. I poslala mi je kartu i sve, i ja odem. I dočeka me tetka na aerodromu, piše Dragi Milojković, a sa onim nekim transparentom. Tato su mi zvali Dragi tamo. A onda smo kasnili, pošto je neki odavde naš čovjek izgubio na aerodromu ide prvo Dubaj, pa da li na jednom aerodromu... Ja mislim da je u Dubaju presedanje. Dubaj, pa tri presedanje. U stvari sada je tako, ne znam tada. Dubaj, nemoj se. Negde usput se neko izgubi. Izgubio, i onda smo kasnili zbog njega, i onda morali su svi kofere da vadi iz avione, pošto možda da nije neki terorista. I onda došao čovjek, kao izvinite, pa šta izvinite, bre, nije u autobu. Nisam ja terorista, ja sam Srbin. I onda dođem tetka me, onda sam tek video ona crvena zemlja, Sidney, znaš. Da li se vratilo nešto u glavi u tim trenucima? Posle toliko godina ponovo u Australiji. Kasnije, kad sam se družio sa nekim tamo, igrao sam i košarku za Broken Hill, to je jedan grad skoro u centru Australije, 17 sati od Sidneja, tu je baka živela, tu je valjda provodila ono mirno mesto, imala i u Sidneju i kuću tamo, a to je mirno industrijsko mesto, okolo je pustinja, opal se vadio nekada tu i niko grad sa 20.000 stanovnika. Sve kao neki Texas, ono, drvenarija, muzika se slušaš hodajući ulicom, divno, divno mesto. Ja sam tu prvi put slušao Blues Brothers koncert, išao na koncert, vodili su me tamo neki drugari koje sam upoznao, čak sam igrao košarku za njihov tim. Jako srdačno, malo mesto, ali svi su posvećeni tebi. Ja, čuli su kao dolazi neko koji nije, ne živi tu, oni su, nekom je donao ragbi loptu, ovaj je došao, ne znam, da me vodi tamo, ovaj da pogleda, svako je hteo nešto da mi pokaže od tog divnog grada, tako stvarno su svi srdačni bili. Ja, bila je jedna pijama party kod jednog Australijanca i ja kao šta, ja uzem babinu spavačicu i odem tako, i bio sam baš onako originalan i posle sam. Ali pazite, to je bilo 89. godine, već se u Jugoslaviji ljuljalo i ja čujem tamo, kao, pošto ima udruženja naših, i vodila me baka i kao, kako Jugoslavi, kažu, ja klinac, rekao, nije ništa normalno, sve super. Što je super. Oni onako skeptični, znaš. I sad, taj rođendan i svirao neki bend, znaš, i ja kao, pa mogu ja, sad ja opet, ja nešto, ja sve nešto, ja rekao, ajde. Javljam se dobro. Da, i odobri mi slavljenik, ja se popnem i ovaj mi da gitaru, bend, i ovaj drugi kaže, ajde, lijepa naša, znaš. I onda ja valjda ukapiram, široko, ja ne znam to, ne znam to, ne znam stvarno kako, nego ajde, ja znam od čorbe ostani đubre do kraja. Dakle, počela je politika. Pa, ali ja to nesvesno, ja nisam, nego ja sam stvarno, kad sam učio gitaru da sviram, meni se najviše
počeo sam s Borom Čorbom i vas je interesuo rock and roll. Ostali Đubre Dokada, Babi Nara Druže. Nisu vas interesovale patriotske pesme? Ma ne, nisu. Pa šta, ja sam živao jednim životom koji, znaš, 17 godina, 18, znaš, on kao lijepo, ja sam nisam znao šta je lijepo našao. Ja kažem, aj ti iđi, ostani Đubre do kraja. On ne zna, onda sam ja sam svirao, ostani Đubre. I svi su njihali, i ono, upaljači, i tako, bilo je, mislim, jedna anegdota. I otac je svirao gitaru i vi ste svirali gitaru. Jeste. Imali ste neku grupicu, to nešto je tako, u Jagodini? Da, sve 88. 7. imam čak i neki videozapis iz fotokino kluba. Grupa se zvala Carlos Herrera, ja sam svirao bas gitaru. Moj kum budući, on je sad u Americi, Bojan Mitrović, on je svirao gitaru, onda Kića. Ja još ne mogu se setim. Zašto Carlos Herrera? Odakle naziv grupe? Pa ja ne znam, mislim neki lik iz Čičagorija, ne znam, stvarno, ja sam kasnije ušao u tu grupu, pošto je prethodni basista Vlada Jovanović otišao u vojsku, onda sam ga ja zamenio i svirao sam u toj grupi jednu godinu. Gde ste svirali? Pa, bila je lepa organizacija tad u Jagodini, moram da napomenem, tad je bio Ivica Horvatić, predsjednik omladine u Jagodini i organizovali su koncerti. Gde? Ne znam, ispred poznatih kafića, tada ispred Ibisa, Lagune, Gaboa, ispred robne kuće, iza suda, na starom bazenu, kod pivare. Svuda su bili koncerti. Mi smo učestvovali recimo tu ispred Ibisa, pa ispred Lagune. I tako, i svaki bend je imao neku svoju publiku. Gde je bila Laguna, da pojasnimo tamo, tamo ljudima koji ne znaju? Gde je to bilo? Gde je bio taj centar dešavanja? Preko puta je bio Gabo. Koja je tu ulica? To je, kažu, mali pijac. Znači, Sinđelićeva? Sinđelićeva. I onda pred kraj tu negde. Tu je se odvio čitav taj život mladih. Da, od Ibisa do Lagune. Šta su radili mladi? Ko što je nekad bio Korzo. Šta su radili mladi u to vreme? Pa ništa, ono, maltene su stajali ispred kafića i bilo je konverzacije više. Nije bilo toliko glasne muzike, jeste unutra, to je mali prostor, ali ispred je bilo, ljudi su, ne znam, imali pismeni tog dana, pa su raspravljali, ne znam, koji su zadaci bili, kakvi su, da li se ovo, pored toga što prođe neka lepa devojka ili tako dalje, ali konstruktivni su razgovori bili su, ono, sadržajni. Govorilo se o muzici, govorilo se o, ne znam, o školi, govorilo se o budućem životu, govorilo se šta ćemo sutra, ajmo negde na izlet, ajde negde, i tad se nije bilo nešto para, ali ta neka mašta kod ljudi nije bila rob novca. Kako se izlazilo u grad, sa koliko para? Pa bez para ili sa nekom sićom, čisto možda za jedno piće ili za tako. Je to bilo dovoljno? Pa dovoljno, pa dobro, čašica razgovora, što kažu. Nema potrebe za nekim oblokanjem, mislim, ili desi se na nekom rođendanu, popiješ malo više, jedno možda. Ali tada, kada si izađe u grad, dakle, moglo da si izađe i bez para, je tako? Nije se čekao jedan dan. Kako se izlazimo? Pa skupe se, ono, društvo. Eto, kažete, pričaju pismeno zadatku. Pa jeste. Pa da, i bilo, obično je bila tema na osnovu čega se izlazi u grad ili povodom devojke ili da damo sigurnost nekom drugog da upozna neku devojku ili tako, mislim, ono, sasvim normalno. Ja ne vidim drugi razlog da izađeš u grad nego da se malo provedeš, lepo obučeš, da nešto što si radi ostaviš iza sebe i da malo se opustiš tako da bi skupio snagu, ne znam, odspavaš, pa sutra... Kojim danima si izlazio? Pa vikendom je, to je eventualno petak, subota, nedelja je već priprema, plašeći se od ponedeljka. Do koliko sati su bili izlazi? Što kaže plavi orkestar. Do koliko sati? Pa 11, ne znam. Do 11 sati i? 12. I kuće? I nazad. Pa dovoljno, ali dobro, ranije se izlazilo. Od 9, pola 10 već to kreće malo, ali... Znate šta, svako vreme svoje breme nosi, mada i mlad čovjek kad dođe u pozorište, u klub kod nas, meni je trebalo 3-4 godine
da bi me iskusni glumci primili da samo sednem pored njih da slušam šta pričaju. Dok nekako mlad čovjek sada vidim dolaze, pošto ja sam već tamo prvak ili već stariji, dolaze i kao da već sve znaju. Preskaču život. Imaju neki gard. Jel ti me, može i tako. Može i tako. Zašto ne? Pun si sebe, misliš da, ali onda ne bi mogao da čuješ nešto od iskusnije kolege ako mu ne uspostaviš kontakt s njim i ako mu ne priđeš na pravi način. Na pravi način, on će ti onda i reći nešto na sceni što ti možda treba godinu dana da dođeš dotle. Tako da to se nekad zvalo kao krade školu, učiš od starih. Tako da ja sam više bio za taj. To nema veze, svako vreme svoje breme nosi. To je samo sa pristupom. Ali više postigneš tako za kraće vreme nego da sam udaraš glavu u zid da dođeš do rešenja. A zašto ne pokupiti jednako koji to već zna i koji to već... A o to da moraš da pošteš. A da posle neko tebe poštovao, valjda... Što bi tako, mislim, valjda i trebalo da bude. Valjda ta neki, taj neki kulturni odnos među ljudima, ta kultura, mislim, to ide iz škole, iz kuće. Pa ide i samog čoveka, mislim. Ipak ste odlučili da se vratite nazad iz Australije, dakle, nazad da se vratite u Jagodinu, iako ste imali, je tako, i neke ponude tamo od bake da ostanete tamo. Da. I ono što nismo rekli... A to je naj... Ono zbog čega ste vi u stvari išli u Australiju 89. godine. Da. Pa, jedno od... Da saznam kao šta je tu bilo. I baka me dočekala u tom Broken Hillu. Prvo bio sam kod tetke u Sidneju, onda mi je ona dala tatinu gitaru, ispratila na autobus i došavši u Broken Hill, sam ja na stanici izašao, nigde niko, kao neki western, ono, neki tačno pesak, podne. Nešto, autobus ode, ono, onaj dim, nešto od autobusa, nigde nikog na stanici i čujem neke korake. Ti koraci su trajali meni 3 dana, tak, kao u nekom horror filmu, koli će sada se pojavi i pojavi se baka, ono, lepo izgleda i tada je jako lepo držala do sebe. I kad me zagrlila, prvo, ne znamo se, nikad se nismo videli u životu, mislim, ona je mene, kad sam bio mali, ali to je veliki... Vremenski period. Broj godina, i tako me stegla, i ja nju, i kao, dobro, aha, i kao, šta ćemo sad tu, ja mucam i ona, ne znamo, ne znaš tu šta da pričaš, zato što je veliki period, znaš, i onda u kolima, tako nešto, ja s gitarom, došli smo kod nje, ono, neki pas mufli, sećam se, lisica i čivava, pa je ona to nešto... Ukrštala. Ukrštala, ali tako, i onda smo se opustili posle nekoliko dana i sve, i onda mi je, onda je rešila da mi ispriča sve šta je rekao, i rekla mi je šta je bilo, to ćemo ići u Sidney, pa ćemo... ići na tatin grob i tako dalje, to se desilo tako, nismo iz voza, udala ga ta bandera i tako, i kaže, tu je tačka. Jer, kaže, svako ko u Jugoslaviji priča nešto, daljina može da pravi sumnju. Tako da smo, onda je meni bilo onako lakše, znaš, ja sam pomislio na mamu, a onda stiže pismo od mama, mi piše, znaš, sad ona kao, dobili smo stan, dođi nazad, jao, sve je u redu, ostani ti kako, znaš, sad kao, i onda je meni, ono, bilo... Možda si i mama malo uplašila da vi ne ostanete tamo? Pa bilo je, baka, bili smo na ambasadi da vidimo da, kako možemo to da napravimo. I onda smo otišli za Sidne i bili na groblju, tate piše tamo pločica, tate je tamo spalio, neko je tamo želao da ga... pospu po drvetu, neko u jezero, tako da je to jedno ogromno prostranstvo gde svako ima svoju želju kako želi po smrti da ga sahrane. Ja sam ostavio cvet, rekao, to je to,
i s time sam skinuo taj neki teret sa sebe i kao da sam hteo da poletim. E onda su me baka i tetka kao nagradu, pošto smo prošli malo kroz to drvlje i kamenje. Vi ste prošli čitav taj put praktično tog dana šta je se tako, dešavalo, a i sami, ali su me pripremali i sami ste bili deo tog tragičnog trenutka. Da, ali bili to je tu. Psihološki bilo dobro za mene. Možda su oni to i svesno baka napravila. I onda kad sam to saznao, onda smo otišli u Sidney, pa na onaj toren 324 metra, gore smo ručali, okreće ti se ceo Sidney oko tebe. I onda je bilo onako božanstveno. Raščistili ste praktično sa nečim što vas je tištilo toliko godina. I onda kao da progledaš, ja se izvinjam, kao kad skineš neki teret sebe, kao kad progledaš, onda vidiš neke stvari koje dotad nisi video, kao da si bio u magli. To je stvarno fenomenalno. Onda sam video koncert, kao sad će koncert Paula McCartneya, ja to nisam video, ali ceo Sidney oblepljen tim. Nisi gledao, zna, nešto te je... Tako da, rad na sebi, dođete do slobode. I stvari su krenule na bolje. Vraćate se nazad, jer tako, u Jugoslaviju. Tako i rešili ste tako u međuvremenu da postanete glumac, mada ste pa nisam, u srednjoj školi... Nisam razmišljao... U srednjoj školi ste upisali pravo. Kada ste počeli da razmišljate o tome da se odlučite da vam to bude životni posao? Ja sam bio srednja do treće godine pravno birotehnička za radne odnose. I meni, mislim, dobro, ajde, ja gde društvo, tu i ja. Ali onda kao šta ćemo posle srednje, kao prava, kad sam vidio one knjige, ono, po hiljadu, nešto, hiljadu strana, ne znam, a to je, ne znam, više sam bio za kosmički zakon. Nekako, duh mi je bio, ta mašta mi nije dozvoljavala, ne znam, mislio sam te knjige, to je čovek sve napisao, malo pa amandmani na neki zakon, znači to nije savršeno, znači ljudski um nije savršen, stalno se nešto obnavlja, a kosmički zakon, ne postoje amandmani na kosmički zakon, amandmani na Božje jest. Sapovesti, Bože, mislim, toga nema, to je nešto čisto, jasno, kao suza, tako da, ono što je čovek smislio, ne znam, to je sve, nisam ja za to. Ja poštujem pravnik, ima talentovanih koji su stvarno uspešni, koji veruju to i koji to rade uspešno, jako dobro, ali ja eto tako sam... Vi niste bili iz te priče? Ja nisam iz te priče i onda, pošto sam bio i duhovit ovako na času, a bio sam dobar đak i profesori su me savjetovali i bio sam član pevačke družine u gimnaziji, svirao gitaru tada, eto, možda otuda, pa i sami profesori su me savjetovali da vredi, ništa te neko što da probaš. Rekao, ajde. Vi ste jedin iz generacije koji je krenuo tim putem? Iz moje generacije, da. Znam da u odeljenju u srednjoj školi Zvonko Milović je, bili smo zajedno prva godina srednje, on je sedao iza mene. Tako da dosta, imam dosta uspešnih iz moje generacije. Mi bez ikakvog onda Aleksandra, hvala. Pravnica, mislim, ima dosta mojih koji su dosta postigli i onda ajde na ajmo na glumu. Da, ajmo na glumu. I kako izgleda taj prijemni, kako upom... Dragiša kreće na prijemni? Ja prvo nisam znao. Mada gimnazija tada je bila pobratimljena sa Zmaj Jovinom gimnazijom u Novom Sadu. I još kao i srednje škole smo mi išli, ne znam, tamo pevačka družina, oni su imali jako dobar hor i ta razmena je bila, i meni se tad svidio Novi Sad, svidjelo mi se Srpsko narodno pozorište, onako ogromna zgrada, ne znam, saborna crkva. I tako, to mi je sve onako imalo je dušu, ne znam, i trenutno, tako. I onda se, i možda otuda kao ajde da idem za Novi Sad, a i neki jagodinci su već studirali, ne neki, nego Slobodan Tešić, Saša Torlaković, Srđan, su već studirali, Saša je završio, a na trećoj godini bio Srđan, a Slobodan Tešić je završavao, pa njegov profesor prima
klasu i u razgovoru s konsultacijama s njima, čak sam i radio i malo se spremao, krenem za Novi Sad. E sad, ja iz onog gde sam živao sa strelišta, mislio sam to je sad neki nauka, idem ja za Novi Sad, to je fakultet, to je akademija. I ja sam pošao one pantalone na ivicu, onako ko neki direktorčić, i našao sam negde akten tašnu, šta će mi to na prijemnom, nisam znao. I sad kad sam ušao kod njih u stan u Novom Sadu, oni farmerke leže, naš, gde si pošao ti kuparku na prijem? Ajde, dajmo nešto tamo da obuče i tako, jer ja sam mislio to nešto... Preozbiljno ste shvatili situaciju. Da, ja sam mislio to neki bauk. I tako, a tad su na prijemnom, ne znam, bile stara Jugoslavija, bili Hrvati, Slovenci, Makedonci, ono bilo, ne znam, po 500-600 Koliko ljudi bilo tada na prijemnom? Pa tako, 506. 506. Da, od toga 23 uži i od 23 nas, 8 su samo primili. Ja sam tu bio među prvima. Ovaj, ma nisam ja uopšte, nisam opterećen da li ja to moram da prođem ili ne znam, ako ne prođem ja sečem, ma ja sam mislio ovaj, ne prođem, idem dalje, bio sam rasterećen toga da li ću to, nego sam imao tu neku energiju i želeo sam da im pokažem šta znam kao i onoj pesmi u osnovnoj školi, da eto, hajde na prvu pa šta bude. I ovaj, i uđe muži izbor, profesor Pera Banićević, Rade Marković, tu bila Ana Jajčanin, ovaj, i u užem izboru oni koji idu u vojsku, oni kao ajde prvi, od nas 23. Tu je bila i Radmila Tomović, dosta poznatih sada mojih kolega, Milan Čučilović i tako dalje, i ovaj, i mene prvog, pošto treba da me primi sledeći profesor, ja uđem i znam da sam govorio Šekspira, šta da sad sam samo kakav podlac niski rob sam, ja nije li strašno da tu u jednoj pesmi jednom snu o strasti maštom svoje može da prisili dušu, da od njenog dejstva prebledim u lik, ja to već znam, sveđate se svega monolog, da. I ja to govorim strasno, onako klečim pa se savijam pa ovo, ja sam osetim da mi nešto curi iz nosa, ali ja sam se valjda zaneo pa lupio nos ovaj, patos i curi. Ja sam mislio ovaj, da su to kijavica, sline i tako, ma nije ono retko. Znaš. I vidim iz komisije mašom i onom aramicom, a ono ostvari krv. I ja sam... I vi ste bili toliko skoncentrisani da... Ma toliko sam bio u transu da sam da ste... zalepio dole u patas. Ovaj. I oni su mi govorili da stanem, znaš, ja sam kao, ne, ja idem do kraja, ginem. I ovaj, ja završim onako ono sve krv, znaš, i oni mi dali maramicu kao slobodni ste. Kad sam izašao, ovi samo što nisu pošto te klali, tamo što ti radi. Šta je na prijemnom klanji? Da, još veći strah. I tako. I položili ste. I onda, ovaj, u osam, jer tako? Molim? U osam ste. U osam, u osam ste ušli. I profesor Pera Banićević. I ovaj, već smo na prvoj godini počeli da statiramo u Srpskom narodnom pozorištu i već sam počeli da radimo. Već sam počeo odmah da radim. Ali uporedo, to je bilo i krizan period u Novom Sadu. Već je počelo ratno stanje, inflacija. Ovaj, morao sam da sviram u jednom kafiću Zvono sa ovima iz grupe Ruž, samo bez Vuka, nego ova dvojica gitara, dva brata, tako sam zarađivao za stan i jednom sam ipak morao, to mi je bilo najteže, napisao u knjizi da sam morao da da prodam tatin prsten za stanarinu, morao sam, ali ja sam to kasnije opravdao, zato što sam završio, ali Zlatar mi je odbio cenu zato što je udareno, ja mu nisam rekao zašto je udareno. Tako. To je prsten koji je otac nosio kad je stradao. Da, on. I to mi baka poslala, ali eto nekako se to sve vratilo. Ja sam tako i dobio još veću snagu da završim to što sam naumio. Dosta mi je pomogla i tetka Slavka Vulić, ovaj, koja je isto... mi je slala i pakete i novac za stanarinu kad se to moglo, a i profesor predavao mi je OTP
Sad mi je stao mozak, isto mi je poslao Znamo jedan ga sigurno paket, i vi i ja, ali ne možemo se setiti. Rajić. I njemu sam isto zahvalan. Ali to su recimo, ne znam, neki ljudi koje nikad ne bi ne očekuješ da ti nešto sad, ne znam, kao da je i sama Jagodina nešto kao imala osjećaj da pomogne, potrebu da pomogne, potrebu da pomogne svom građaninu koji je eto na akademiji, da, pa su ljudi eto tako pojedinačno. Dakle, bilo je tu i solidarnosti, jer tako? Pa da, bilo je solidarnosti. A ima i ljudi. Ima i ljudi, i dan danas postoje. A ima i ljudi od kojih ne očekujete? I ima ljudi. Pa dobijete pomoć. Pa dobro. A ima i od kojih očekujete pa ne dobijete? Ima, svega ima. Sve zavisi kakvi su ljudi, stari, koliko su radili na sebi, svi su dobri. Nego samo dok su stigli u tom radu na sebi, koliko su radili da nemaju sujetu, da nemaju griže, da nemaju i tako dalje, to je sad već druga priča. I to mi je, morao sam to da prodam, ali ja sam to opravdao kasnije. Kroz svoj rad na drugoj godini smo imali komediju dell'arte, ispit. Ja znam da nisam, po nedelju dana nismo imali ništa, ono, kao, ne znam, koleginica donela iz Beograda neku teglu, nečega i to je, ali smo, bitno je da uradi... Niste imali šta? Pa da jedemo. Niste imali šta da jedete, pa da, je tako? Da, ali smo... I tegla džema je bila dovoljna? Ajvar, džema, Ajvara. Ne znam, ali bitno je da napravimo scenu. I kad bude scena dobra, mi nismo ni jeli ni tu teglu. Bili ste, kako da kažem, duhovno zadovoljni. Bili smo duhovno nahranjeni, što je, bili smo i dobri studenti. Koja je to godina bila? Pa ja sam baš studirao 90. upisao, od 91. do 94. Kraj 94. sam diplomirao. To je ono vreme kada pa je sve ono, krenulo. Naj. Nizbrda. Da, imali smo balet, imali smo... baš je nategnuto, ali mi toliko nismo to obraćali pažnje, jer umetnost je nekako kao ljubav, kao vera, kao toliko široka da i u kriznim vremenima i u bogatim vremenima isto scena mora da se odigra i da se napravi i, ne znam, glumci su nekada, ne znam, u kolica, pa na ulicu, pa napraviš predstavu kad imaš, kad, mislim, glumac i mi nešto ne tražimo neki komfor ni u životu ni ovako, ja odigram barona pa mi lakše i uloge su me spašavale, nekad nisam imao stan pa ali kad me šminkerica našminka, kad obučem kostim, kad ja baron ili igrao sam Vojvoda od Jorka, kad izađeš on sam pun kao tank, mislim onda, ja više nisam i onda, ja. Onda te to osjećanje drži i posle predstavu jedno 2-3 dana. Tako da su mene i uloge i gluma me je eto, na neki način spašavala, a u isto vreme sam radio na sebi. Tako da lepo s korisnim sam spojio. I tako. Znam da je u to vreme anegdota jedna, ali dobro. Mi smo imali balet, naša profesorka je bila jako stroga, Ljiljana Mišić i korepetitor Valerija, veliko gledalo, ja visok sa 2 metra skoro, i ja izaberem partnerku s mađarske klase, malu jednu, ona je baš 1,50 m i nešto, rekao, ajde malo da pravimo to što budemo šereti. I nešto u paru smo radili, i ona se nije tu naljutila, a ona izbacuje za sitnicu. I nije se naljutila, čak se i nasmijela posle toliko dugi, ono uvek namrgođena. I jedan mađar tu, Atila, ja mislim, ja se zove, pa povredio ruku, onda su ga odveli u bolnicu i tako. I na sledećem času vidimo ga u gipsu, znaš, ali sad taj doktor, da li je to namerno ili nemam pojma, mu stavio ovako. Znaš, ipak možda je nego tako treba, ali gde je sad ona vremena burna, pa su svi neelektrisani, sad postoje kućica, sad Atila kaže, ne, tako treba, mora, ako dobro. I najverovatnije da je jedno vreme bio Srbin. Pa to dok mu je ruka bila u gipsu. Da, ili je bar podržao. Da, gledam kao šalo, ono, gotovo, ali naravno, zanimljivo. Gledamo sa... Zanimljivo. Ili recimo, nisi mogao da prođeš ispit ako ne napraviš salto. I šta je profesor...
on kad dok akrobatike, dok radimo vežbe, ono stalno govori, znate vi da je Bert Lancaster od trčao od hotela do Petrovaradinske tvrđave i nazad, i onda išao na doručak i tako dalje. Tako da nam je usađivo i tu neku da uvek budemo u kondiciji i da se prema umetnosti odnosimo kao prema sportu, kao da si utreniran, da si dobro utreniran. Prvi posao u Novom Sadu, je tako? U Novom Sadu, pozorište? Komedija dell'arte. Dobro. To je ispitna predstava druge godine, posle toga se, ja mislim, dobio stipendiju od Srpskog narodnog pozorišta. To su tipizirani likovi iz srednjeg veka, pantalone, kolumbina, to su likovi koji se uvek igraju u tim predstavama. Postoje pantalone, to je škrti starac koji se udvara mladoj kolumbini i ona ga nešto odbija, onda ima beležnik i tako, Arlekino. I ja sam, šta znam, oni su profesori pitao ko šta ja izabrao da igram dedu. Sa onom bradicom i kaže, bilo je dobro da nacrtaš svoj lik po kako bi ga ti video. Ja sam ga nacrtao tako s tom bradicom i malo pograbljen, onako iz tog sam hodao. Tako da je to bilo jako dobro odigrano i dobra predstava i dobro smo prošli sa tim ispitom. Eto, igrao sam dedu u svojoj nekoj prvoj predstavi koja me čak kasnije posle toga dobio i stipendiju. Nekako uvek kad misli kod mene da je to kao ja, uvek se nešto, znaš, uvek život je uvek nešto na neka ivica, neki uhodanje po nekoj onoj tankoj žici, a da toga možda nismo ni svesni. Za trenutak da se vratimo, stali smo dakle do završetka školovanja, do dobijanja posla na Novom Sadu, kada ste praktično saznali da ste primljeni, je tako? Da. Da ćete jednog dana biti glumac. Vrlo brzo nakon toga je i deda, je tako, umro. Da. Postoji jedna kafana pored akademije, Zlatna greda, i tu su svi studenti dolazili sa akademije. I kad smo završili sve, sad komisija odlučuje ko je primljen, ko ne. Sedeli smo tamo, sećam se da je bila Radmila Tomović, ja, i kao na iglicama. I kada su objavili, onda smo jurnuli tako svi, onda smo videli da smo primljeni i ja sam bio najsretniji čovjek na svetu. Mislim, ne znajući, ne zato da budem glumac, nego uspeo sam nešto u životu što sam ja hteo, a kako sam počeo, kako sam sve to, drago mi je bilo da sam ispunio nešto u životu što sam želeo, i bio sam nekako kao da lebdiš, onako, i vozom sam se vraćao tim nekim putničkim iz Novog Sada i ja sećam se nešto, držim indeks, to je bio 5. juli 90. godine, kroz prozor ja mašem, derem se tamo na neke ravnice vojvođanske, konduktor me gleda nešto, posle je video da je to indeks upisao, ja srećam sa onom aktom tašnom, ko neki direktorči. Mislim, jako lep osjećaj, i onda sam obišao dedu na Dorćulu, otišao kod njega, a on je bio sav skrhan, nisam znao zašto i kako. Pokazujemo indeks, onda mi je on pokazao neki jelovnik sa restorana na Savi, gde moj Šerbeđi je napisao neku pesmu, Sedi starac i tako dalje, i to mi je kao poklonio. I tu smo se popričali malo, kaže, to je dobro. Ja kažem, aj deda, sad ozdraviš malo, pa da uzmemo neka kola, pa te vozim u banju. Da, nisam znao čemu se radi. I ja tako odem za Jagodinu, mlaci, ne znaš. I deda 5., deda 13. je umro u Beogradu, jula, i ništa. Eto, onda sahranili smo i dedu, deda je sahranjen na porodičnoj grobnici kod Svetozara Markovića, to je četvrta grobnica, tu je sahranjen, to je porodica Milojković, to je pra deda, pra baba,
stara građanska jagodinska porodica Milojković. Nije vas mimo išao ni rat. To je ono o čemu ste slušali u Australiji, to vas je... To nas je ono, da, čega zateklo... nisam bio svestan, zateklo. Ja sam onda otišao u vojsku septembra 90. godine i tako služio u Subotici, tako bilo je. Onda su preko radija, onda su počinjele malo te uzbune. Mene su zvali gde si glumac, znaš, ali sam bio operator na BVP-u. Malo sam kao zamenjivao neke muzičare u vojničkom domu. Trebao sam da budem ćata, ali kada sam video da vojnici me gledaju popreko, oni moraju da ribaju čisto, onda sam ja odbio to. Rekao, ja bi da budem sa svojom vojskom. I kapetan mi to nije zamerio. Čak to je ta solidarnost. Dao mi, da, čak što više dao mi 7 dana slobodnog odsustva, negde u maju, kad god. I i onda naravno bili smo malo i u ratnom, mislim nije u ratnom, to je obezbeđivanje mosta, vojska je... Kog mosta? 25. maj, Ilop, Bačka Palanka. Šta je se dešavalo tamo? Pa malo se bila pucnjeva, ono, neko iz Iloka tamo pripucati, malo vratiš, ono, bilo džakovi sa peskom. Rekao, jo, vidiš sad i ovaj segment života, da, pa to još nisam prošao, ček, sad i ovo. Da, tako da se ja šalio na račun toga, rekao, pa to možda ću nekad... Uvek ja kažem kad se nešto, ono, kao možda ću to da igram. Zašto je po vama vojska bila dobra? Eto, svi kukaju na vojsku, oni što su služili. Pa ne znam što bi kukali. Da li ste nešto dobili i dobro od nje? Pa ja jesam. Čovjek se osamostaljenje, ja, nekako nikom nije prijatno da ode. Znaš, ono kao ide u vojsku, tu ti je možda neka simpatija, devojka, vezao si se, majčina kuhinja, nema pojma, to, ispraća, ju. E, onda tamo te prvi put nekim, nešto što te možda roditelji malo razmazili, tamo toga nema. Odvajanje, prvo drugi grad, pa onda kasarna, postrojavanje, kao da si na poslu, ustajanju, pet, zube, garderoba složena, krevet namešten, vraćate ako nisi, trčanje, pa onda postrojavanje, pa zadaci za taj dan, dizanje zastave, pa ideš na doručak. Pa tek onda zaslužiš da doručkaš. A pazi, ustaješ u pet. Recimo, to je meni, zar to nije dobro? Ja sam bio mrzovoljen u početku, ja, ko će sad, ajde, ja, pa psuješ, pa svađaš, pa ono, ali ti to moraš da obaviš. Ali vremenom se navikneš na to, nekako, i počinješ, imaš kondiciju, pa onda nije ti teško, trčiš u čizmama, pa nemam pojma, i onda ti postaje to normalna stvar, onda ti to kao... Postaneš muško. Postaneš, nekako odrasteš i onda postoji jedan period u vojsci kad se nešto zamisliš. Ja zamisliš se, to je dobro kao, šta ću ja od svog života dalje? Aha, počinješ da praviš neke planove. Počinješ možda da, jao, kad dođem, pa ću ja, recimo, mora se popravi tamo ona šupa. Pa morat ću iz te neke ljubavi što niste se videli dugo, jer ti to ne vidiš kad si u jaslama, ušuškan, uljuljkan, šta te briga, a ovako, jao, pa iz te ljubavi što ih nisi vidio dugo, svoje ili bilo koga, želiš da pomogneš, da nešto, ono, tako da, vojska, ja sam bio za, mislim, ta vojska nekako, možda dobrovoljna, nemam pojma, ili, znaš, I to je dakle bila poslednja generacija Jugoslovenske narodne armije. Jeste. Posle toga nismo zaklinjali Titu. Nismo. I kako je to već bilo. Ja bih zamolio režiju da pogledamo neke fotografije koje smo mi pripremili, a vi da prokomentarišete. Da vidimo. To je u toj kući u Elbasovom naselju. To je moj deda i baba od majke. Miljurko Vukosavljević, to je mama i tata. Isto dole, sa 21 godinu, to je tata, mama. Ste bili rođeni tada? Ne. Ne još? Nisam. To su se, ono, zabavljali? To je bila ljubav. Ovo ja i mama u Australiji, posle tatine smrti,
Eto viš koliko smo bili vezani. Negde tamo, mama sa 21 godinu, evo to je deda po ocu i ja ja mislim u Beogradu. Evo ja i baka u Australiji, to je u Broken Hillu u jednom parku. Malo kao šetnja, 89. godine, a ovo ja u pustinji nešto kao kolima. To isto Isto, 89. da, Broken Hill. Da, sad ćemo da San vidimo. Diego piše na majici, ali je dobra Australija. Ovo je baka na nekom koncertu dobrotvornom u Sidneju, obično je pevala za Čehe, za Poljake, neke Polke i tako. Ona sad ima 94 godine. Živa je. I Izra. čujemo se, da. Evo, to je zakletva, ja mislim, posle zakletve, eto, ja i mama, to je u vojsci, još je sve bilo mirno, Subotica. E, ovo je u stanu, na akademiji, u stanu Svetozara, ne Svetozara, nego porodice Miletić, jer moja kolega, i ovo je sa akademije, isto moj kolega. To je, ja sam bio, mislim, treća godina. A ovo je moja klasa, Petar Banićević i moja klasa na venčanju jedna od moje drugarice sa klase. Ovdje je malo čas bilo sa neke žurke, verovatno. Da, a ovo je Mister Dolar, prva značajnija uloga u Beogradskom dramskom pozorištu. Žika Milenković, Deba Popović, ovo je isto Žan iz te predstave, samo u kolima iz pre Drugog svetskog rata. Evo je Pokondirna tikva, Poklon, premijera, Mića Tomić, Tika Arsić, Vesna Čipčić, a ovo je Divčibare, Ivan Jagodić, Stari Vruskavac, to je RTS TV film, sad ne mogu se setim, 90. neki. Ovo je Ljubinka Klarić i ja, na repertoaru Beogradskog dramskog, Privatni životi. Da, ovo je Vincent van Gogh, predstava Beogradskog dramskog, Vanja Milačić i ja. To su dobre kulise bile. Ovo je u klubu pozorištu, posle premijere igre Parova, Bradić, pokojni Pera Kralj, Milica Kralj, pisac i reditelj Slovenac Matija Župančić, Vlastimir Đuza Stojiljković, pre predstave Vile Sašino. I od njega sam mnogo naučio, Cici Dimić, Goran Marković. Ona je radila na tom tekstu u predstavi Vili Ovde Sašino. ste bili šta? Da. Ovo je Milica Kralj, isto u klubu, organizator Tamara i Dejan Sufler. Tako, posle neke premijere mi Malo se imamo pravo da pozabavi. se opustimo. A ovo je posle premijere u Jagodini, monodrame Pijanista, pa smo mi sa vatrogascima, pošto oni imaju orkestar, vežbali neke numere, neke jazz numere i tako. A ovo je u Ravanici Milena Pavlović, ja kad smo radili sa ocem Jovanom, rad na predstavi Pijanista, pa smo išli da ga obiđemo. Ovo je dobro, naša estradna umetnica Suzana Mančić, to je serija Hotel sa 7 zvezdica, gde je ona igrala. A ovo je u Parizu, kad smo snimali Seljake, Vlasta Velisavljević i ja, imam jednu anegdotu u vezi toga, to ću posle. Ovo je isto pre snimanja, dok se nameštalo svetlo, pa neko nas slikao. I ovo isto, posle završene scene, slikali smo se malo ovako, čisto da imamo za uspomenu. Opuštanje radi. Da, ovo je kad sam bio kod kuma u Njujorku, malo, tu je hotel Njujork gde je Nikola Tesla živeo, pa sam eto tu želao da se slikam. Eto, to je moj kum koga sam ja venčao, on je sad u Njujorku, živi sa svojom porodicom, ja sam mu kum,
Biće i kontra. Biće i kontra, a ovo je kumstvo iz Svilajnca koje je staro preko 200 godina, koje je još moj pradeda, tako da oni nisu hteli nikog, nego su hteli samo mene i našli su me u Novom Sadu, tako da sam eto i ja. Evo, to je porodična kuća Milojković, tu je deda živo, tu su moje mama i tata živeli i na klupici ispred bila jedna klupica, a ovo je deda. I on je isto puno radio i na sceni i radio i sa kod predsjednika Tita. Sećam se kad mi on pričao da su, ne znam, u 2 ujutru dolazili ljudi sa crnim mantilima. Ovo je njegova poslednja supruga, Anica Jocić. Dolazi sa mantilima da ide predsjednik, ima, mora predsjednik zove. Ovo je Vole zanatlije, to je bio tašnar jedan u Beogradu, u Balkanskoj ulici, koji sada ima, bio sam skoro u toj radnji, ono je još uvek autentično, neki kofer iz prošlog veka, početkom prošlog veka, još uvek radi, sada radi njegov unuk, ali još uvek je zadržao taj starinski izgled, ta tašnarska radnja u Balkanskoj ulici. Tu ima dosta još zanatlija koje rade, ratlugđija i tako dalje. Dragiša, koliko je iza tebe uloga, to niko ne zna, jer tako po 340 premijera do sad je bilo, tako toliko. Bilo je puno nagrada. Bilo je puno nagrada. Pa jeste, ima i nagrada. Koje su vam najdraže? Pa najdraže, dobro, naravno, Ćuran u Jagodini i nagrada u Jagodini za glumački par 96. Onda, draga mi isto nagrada Nušićim danima u Smederevu, nagrada publika glasa, pa onda, eto, i sve su nagrade drage, i u Požarevcu nagrada Milivoja Živanovića i Povelja u Zemunu za monodramu Pijanista i za Pokondirnu tikvu na glumačkim filmskim susretima Niš za debitansku ulogu na filmu sam isto dobio nagradu. Dakle, puno nagrade. Pa, potile se. Ali naravno nikad dosta. Da, ma da, to je... Koliko znači te nagrade glumcu? Pa naravno, posticaj za dalji rad, za... U životu, život, Bog mora da nagradi ono ko radi ljudski i koji svoj život vodi ljudski, tako da, i koji najvažnije rad na sebi. To, jer time daješ više prostora, boriš se da repove skineš i da imaš više vremena za svoj život, za budućnost. I onda stvaraš svoj lik koji je čist, kao i ona slika Jovana Lestvičnika, ima stube neke i penju se, ali ne stižu svi do gore. Čisti. Tako da i ova knjiga, samo da napomenem, nije knjiga... zato da bi ja postao pisac, nego da, eto, izbacim knjiga sebe. Je... Vidjet ćemo sad drugo izdanje, možda napravimo. Knjiga, dakle, Dragiša Milojković i ja, moj otac. Da. Mi smo kroz ovu priču možda i pojasnili zbog čega se tako knjiga zove. Još jednom, šta ste hteli? Dakle, ne da postanete pisac, nego zato što ste glumac, nego... Da skinemo taj teret sa leđa i da nastavimo dalje. Da idemo napred, a i da, naravno, ipak, što kaže Ned Arnerić, kaže, mi glumci, to se ne pamti ništa, ali pisana stvar ostaje uvek. Ovdje ima jedan kamen. Da, taj kamen je original koji se, imam ga kod sebe kući, to je kamen sa pruge koji mi je dao neki, kad sam 89. bio, baki neki prijatelj koji se tada u to vreme družio, koji je bio na uviđaju tada kada je tata stradao, i dao mi je taj kamen da još ima tragova tate. Ono što smo ostali dužni, to je da nam kažete onu fotografiju, anegdota iz Pariza. A, da. Pa, mislim, nije ni anegdota, nego onako na nekom bulevaru, sad kao mi snimamo na ulici, imali smo dozvolu za to, ja i Vlasta, i sad okolo turisti posmatraju, jel Parižani posmatraju snimanje, i sad deda meni nešto kaže iz sela, onako...
pa ti bre, nešto, nemoj da ješ ono što, znaš, i tako u tom kontekstu ide, daš, a ovi tapšu kao, ko da mi govorimo Šekspira, pa, znaš, ne znam šta mi pričamo, daš, Ali vide da se onda i snima nama i one su smešno, ozbiljni. onda i nama smešno. Lepo je biti glumac, a šta je ono što nije lepo, a mi ne znamo u glumi? Koji svaki posao ima dobre i loše strane? Da li ima zanimanje glumac neku lošu stranu? Ili nema možda? Pa glumac, meni je gluma, kako da kažem, uvek mi je dobro došla, nekako živnem, nekako se rodim, nekako kad sam u liku ili kad radim svoj posao, nekako sa dve noge stojim na zemlji, znam da postojim. Znaš, čim, kad čovjek ne radi nešto što mu nije dato, odmah se osjeća nesigurnim, onda nije to on, pati. Tako da, najbolje kad čovjek oseti, tako i za mlade ljude, vrlo je važno šta upisati, šta završiti, šta ćeš u budućnosti biti. Ali treba se boriti za to, kako kažem, bez ikakvih razmišljanja, znaš, ono kao, treba nešto završiš, odmah razmišljaš koliko ti imaš tamo da bi završio, nego ideš, pa mora ipak da se veruje da postoji poštenje i da postoji volja i da će vrednosti isplivati. Jeste to mali broj, ali taj mali broj ne mogu svi da budu vredni. Zato se svi služe svakojakim pomagalima da bi došli. A moje pomagala su ono što imamo ovde, nečija pomagala su nešto drugo, a svi smo mi i glumci, i lekari, i advokati. Tako da, najvažnije je ono da veruješ u sebe. E sad, svakom dođe njegovih 5 minuta ako veruje, ali mora da veruje, nema druge. A Moraš da zašto veruješ. unazad 10-ak, ako ne više godina, gledamo jedne te iste glumce? Recimo ja kad sam bio malo neko vreme, to su bili Bata Živinović, Ljubiša Da. Samardžić, Boris Dvornik. E sad opet imamo Da, pa neke jedne te iste. trebalo bi da se promešaju karte, znate. Mnogi glumci iz unutrašnjosti koji su došli u Beograd, trebalo bi im više vremena, recimo i čak i veliki glumci koji su bili iz Kruševca, da ih ne pominjem. Glumac postaje u 50-60. godini. U 45. 50. 60. dok prođe sve to, i ako veruješ u sebe i u svoj talent, on će isplivati kad tad i u Beogradu i svuda. Može svako da igra, ali ko će kako da ostavi utisak? Neko može da potroši trake filmske, ne znam koliko, ali ako ne ostavi, ako ko će ga za 20 godina, pa neće znati ni da je postojao. Ipak treba odmeriti vremensku distancu. Neko može da uradi jednu stvar, pa da traje večno. Tako da to nije merilo. Ma neka snima kogod hoće, ja verujem u mojih 5 minuta. I od ovoga da napravim film, moja misija je završena. A to će biti, radit ćemo i na tome, naravno i radit ću i svoj posao i dalje. Tako da, biće. Uvek kad kažeš biće, ono bude. Ima li bojemštine još uvijek u glumačkom životu? Mnogo toga se, kažemo, promenilo, pričali smo svako vreme svoje Pa toga vreme s... nosi. Ima li toga što mi, što ja znam iz priče Da, ili nema? toga je malo u pozorišnim klubovima. Pa to je ta jurnjava za parama, poslom. Završi se predstava, odmah ja žurim, stižem tamo, čekaju me taksi, ja moram. Dobro, neki put kad radiš više poslova, ali neki put treba i da sedneš i da odmoriš posle predstave, jer pričaju iskusni kolege, oni su sedeli po ne znam koliko u klubu, pa pričali o tome kako da nadograde predstavu, jer svaka predstava nije ista, iako igraš 100 puta. Možeš naći uvek nešto novo. I oni su tu pričali, nekako živeli s pozorištem. To mora da se nekako vrati, a to je i poruka i ove krize, da se svi malo spustimo i da ne jurimo toliko kao muva bez glave, nego malo da počnemo od jednostavnih stvari da pletemo nov život. Što kaže Čehov, Trepljev u Galebu, fale nove forme. To sam imao kao
monolog u širem izboru i ja mislim da fale nove forme, a forme u smislu i u životu i umetnosti krenuti od nule u smislu odnosa. Ne, neko mi prođe, pita me kako si i ode, pa sačekaj da ti kažem kako si, nego sve nešto postalo po automatizmu, kao roboti smo postali, nešto kao oni meci u Jediju koji samo prolaze, tako naši dijalozi. Prolaze nema, pored ne, nas. Ne prožimaju se dijalozi, a preduslov, ja to gledam umetnički za dobru predstavu, je kad stojiš na sceni, ja tebi nešto kažem, ili ti meni, ja čujem to, ja razmislim o tome, proživim, i vratim. Donesem svoj sud, pa vratim. E, to je preduslov da publika poveruje tebi. Ako ja kažem, ti se nalepiš, pa ja kažem, pa ti, pa onda, onda je to prosipanje reči koje nemaju pokriće. Zato je ova kriza, nešto nije ovde bilo bez pokrića. Za kraj emisije, poruka mladima, odnosno mlađima. Mlađima, da. Mlađima, i da li ćemo iz svega ovoga što nam se izdešavalo hoće izaći jači i pobediti. Naravno, izlazimo jači i moramo da verujemo, jer i ovaj period nije džabe. Nije slučajno. I 90. godine je bila kriza, ali ja sam baš tada završio. Verujte u ono, u budućnost, a budućnost je knjiga i ono šta hoćete da postanete vi u životu, u budućnosti. Nemojte gledati trenutno stanje je kriza. Vi se spremite za neka buduća vremena, jer vi ste ti koji će nas možda izvaditi iz krize. Leo Martin je ono što je, tako je, i te kako bilo u sobi, šta? Maminoj, da? I što me je deda upoznao u liftu i zato volim. I ono što posebno volite. Ja bih zamolio režiju da čujemo deo pesme. Može. I odgledamo neke fotografije. Bio je to Dragiša Milojković, glumac, emisija Nezvanično. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Prijatno.